Zbog povećenog broja novozaraženih koronavirusom, krizni štab je odlučio da ovog vikenda pojača protivepidemijske mere, odnosno da ograniči radno vreme ugostiteljskih objekata i tržnih centara od 6 do 14 sati. Većina Kragujevčana smatra da je to bilo neophodno s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju, kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou. Šta mislite o novim merama koje se sprovode tokom vikenda? Mislim da je sasvim u redu. Normalno je da treba da se poštuju mere. Mislim, Kragujevac je veliki grad i mislim da zaslužujemo da ne budemo prozivani zbog nekih propusta koje bi eventualno mogli da se dese, znači da se poveća broj zaraženih ili tako nešto. Što se mene tiče, to nemoj da me pitate uopšte. Nic sam za mere, nic sam za sve ostale priče. Šteta je što nisu tako radili na Zlatiboru i na Kopaoniku, nego deca koja žive od muzike ili od tako nekog posla vezanog za to trpe već godinu dana, a drugi žive. Sugrađani sa kojima smo razgovarali svesni su rizika od zaražavanja koronavirusom. Kako bi sačuvali sopstveno, ali i zdravlje članova porodice, dosledno primenjuju sve propisane mere zaštite. Poštujem, nosim maske i tako to, ali ipak mislim da nije za sve isti aršin, tako da kažem. Poštujem stalno i to treba poštovati. Ko ne poštuje, znači nešto nije u redu sa njim. Vodim računa, te god se kreće, maska, pranje ruku, to je normalno. Sve ono što predviđa i u ovaj odbor, onda eto, pridržavam se toga i nema problema. Aktuelna epidemiološka situacija biće analizirana na sutrašnjoj sednici kriznog štaba, na kojoj bi trebalo da budu razmatrani i efekti primene pojačanih mera tokom vikenda. Takva odluka bila je rezultat kompromisa između medicinskog dela kriznog štaba, koji je bio za zatvaranje na 5 dana, i drugih članova koji su bili za to da se radno vreme ugostiteljskih objekata ne skraćuje.